Da, slažem. Da, lepo si pomenu i potegu temu. Šta ima da se ide direktno kod vođe i gaulajtera Vučića? A posle se žali što nema institucija. Ali s druge strane, evo, evo prilike, evo advokati, ili tako. Tu su ljudi koji su stari po, koji imaju 30 godina radnog staža. Video si po slikama onih tih ljudi. S kim oni da traže sastanak? Jer sa Selakovićem. Da, da. Taj čovek nema ni pravosudni ispit. Evo, on je studirao sa mnom, bio mi je odličan drug na studijem. Ja da sam ja bio stari godinu dana, to je bio još period kad ja već 8 godina nisam bio u radikalnoj stranci, posle toga nikad nisam ni bio nigde. A on se tad još oduševljavao Šešeljem, zvao me, ej, daj da ti pustim bugarske fašističke marševe. Čovjek bio potpuno desničar, vi ne znate njega. Govorim o Selakoviću. Ja ga ne znam, zaista za mene... Ja ga znam i tekako. I Marka Đurića znam, ove što savjetuje Nikolića. Kako ga savjetuje... Ne, on više ga i ne savjetuje. Ma, znam, on ga savjetuje i tu je zato što mu je majka pripadnik jedne svetske nacionalne manjine, da ih ne pominjem. Eto, njegova majka Svetlana, zato je i tu u toj funkciji. Marka Đurića govori. Znate. Nisam znao za to, znam da je unuk Najdana Pašića, to sam čuo. Njemu je jedina, kakav Pašić, njemu je jedina vrlina za obavljanje i kvalifikacija za obavljanje te funkcije, jeste što govori hebrejski jezik. Aha, nisam znao to. Bio mi je gost jedan put, ali nisam znao za biografiju porodičnu, naravno. Da. Mada moram da kažem da me nije impresionirao ničim. A čime da impresionira? Čime to bez izražene u lice? Čekaj, pa ti si pravnik takođe. Ja sam posle u inostranstvu nastavio dalje, pa sam se vratio i druge stvari. Pa kako Selaković, ajde, znaš ga, on nije ignorant, nije čovjek koji ne zna pravo. Kako onda može da kaže da su advokati deo državne uprave? Pa nemoguće da on to ne zna. Ne, ne. Gledaj ovako, Selaković je čovjek koji, ja sam shvatao da deo on cilja, jasno je nama bilo. Evo i vi Vučića znamo, pazi. Ja se sećam i pre 2000. godine do 2003. mi smo sedeli sa njim dok je bio u toj stranci. Nema ozbiljnog čoveka u toj stranci koji tog čoveka nije prezirao. Nema ozbiljnog čoveka. Taj čovek prvo nikada posle fakulteta nije radio ništa. Znači on prvo nema radnu knjižicu, Vučić. Znači on se nije držao za šipku u autobusu, čekao platu koju mu se ne isplati i tako dalje. Oženio se onom ženom samo da bi se uvukao Šešelju i tako dalje. Znači, da, to je čovjek bez truda, bez iskustva, bez napora. Njegov ceo radni dan se u stranci sastojao da sedi u kancelariji i da pravi miksove za novini, da pušta patke. On se time bavi ceo život. Znači, nema ozbiljnog čoveka koji u tom čoveku nije gledao prevrtljivca. Ja iz drugih sad razloga shvatam zašto je eventualno Šešelj morao da ga drži tu i tako dalje. Ko zna šta je sve bilo upleteno. Tako da ono prebijanje juče njegovog brata, ja znajući, znači ne verujem mu da mi kaže da je danas ponedeljak. Ako iz Vučićevih usta izlazi informacija da je danas ponedeljak, ja i to ne verujem. Znači ja ništa ne verujem što dolazi iz njegove sobe, reči, usta, kuhinje, ništa. Znaš da sam ja savjetovao slušalcima da sve vesti koje pročitaju na naslovnim stranama Informera i Kurira to su tumače suprotno i da će biti bliže istini. To su njegove vesti. I on se time samo bavio u stranci. Svatate, mi imamo posla danas čovekom koji nema radnu knjižicu, evo. Koje je radno mesto prvo Selakoviću i Đuriću? Ministri. To im je prvo radno mesto. I sad pazi, Selaković je počeo tamo kao neki kvazi asistent, gurali su ga, iako nije imao savršen prosek, iako je na tim konkursima, ja to pamtim sve. Nije to daleko, to je bilo 2009-2010. To posmatrao iz inostranstva. Da. On nije imao sve najbolje ocene, bilo je tu drugi kandidata, bio jedan moj drugi kolega koji se za isti predmet prijavio iz Amerike. Ja se sećam kad su se oni napunili su gaće da Selaković ne prođe, nego da prođe taj momak. Bilo je tu drugih malverzacija. I sad on tamo nije ni magistrirao, odmah je uskočio pre 2-3 godine, kad? Pre 2 godine u politiku, je li tako? I sad pazi, on ima 31 godinu skoro. Nema magistraturu. On je kao neki asistent. Mi vršnjaci njegovi smo već doktorirali i tako dalje. On će jednog dana sići sa vlasti.
Možda. Ovo mi sada mi zvuči nerealno. Da, da, ali, da. A i sad pazi, on će morati da se vrati nazad na fakultet. Kao jedan starac asistent. Što znači da će on i tada morati u ekspresnom roku kao ovaj doktor Nebojša Stefanović da postane doktor. A za to mu služi ovaj njegov dekan koga je sada stavio u komisiju za pomilovanje, Sima Avramović i tako dalje. Prema tome, to su ljudi koji su bili maskarade sa pravim uverenjima i kako je egzistencijalno im bilo nužno da se menjaju, oni su ta uverenja izdali. Vidiš, bio si u Srpskoj radikalnoj stranci i prekjuče sam vodio polemiku s jednim slušalcem koji ima sva moguća opravdanja za Srpsku. Do 2003. sam bio, da. Srpska radikalna stranka, govorim potpuno načelno, znači ne govorim ni protiv koga. Očigledno da sa njenim kadriranjem nešto nije bilo u redu. Jer kad koje kadriranje? Ko je pored Šešelja mogao da opstane? Češe nije trpeo pametne ljude u stranci. Nije. A Vučić se pred našim očima sprdao sa onim Željkom Poznanovićem. Recimo, Bokana je dočekivo kući u papučama bosih nogu, je čovjek dođe u kravati, u celom modelu, s cilindrom. Vi ne razumete s kim ima, ko je taj čovjek. Ne, pazite, ne poznajete ga samo iz novina, ne znate ga u živo, iz stolice, prisustvo za sto. Vi, ljudi tog čoveka ne znaju, što je logično, niko ne može da zna svako. Da. Ali bar da se posluša čovjek koji ga zna. Tamo u toj atmosferi nije mogao da opstane čovjek koji ima intelektualne sposobnosti. I sad taj Šešelj tamo sedi i piše knjige, ima upaljeno svetlo, izleči rak creva, a ostavio je ljude. Ti ljudi su ponikli u njegovoj atmosferi. Upravo to, ja o tome sam govorio. Nema kadrova. Kadrove imao SPS. Kadrove imao SPS, tačno. Ranije, to su ti ljudi stajali. Nije bilo kadrova u Srpskoj radikalnoj stranci. Bilo je ulizivanje. O, pogledajte tu, nije Jorgovanka, nego Joksimović ministarka. Jadranka. Pa šta je ona bila u toj stranci? Kafe kuvarica. Ne znam šta je bila. Nije bilo ništa. Su ljudi koji su, to nije ništa čudo, dok Bog ne otvori situaciju da se pokaže ko je ko, svi su super. Su prosto egzistencijalni nomadi, egzistencijalne prostitutke, kako da ih nazoveš trećim imenom, sve jedno. Ne znam, meni je bilo interesantno da je recimo... Ja sam juče rekao na Terazijama glasno pre nekih 200 ljudi, kad su se sabrali svi oni žandarmi kod Česme, glasno, ja sam bio taj, nije sporno. Mislim, i ono 5 minuta sam im se darao, rekao. Vi ste danas došli za dnevnicu, znači nije vas poslao neko na silu. I ovaj vaš jedan dan radni, kao što znate, računa se kao dupli dan, jer vi imate dupli radni staž. Znači, vi ste danas došli u Beograd sa dnevnicom, koja možda i veća od 2.500, nego što se kaže u medijima. Znači, došli ste dobrovoljno, vi ste organizatori parade ovoga pederskog bala, a ne lezbijke i pederske. A kako ti tumačiš, ajde sad pošto imam slušalaca na telefonu da mi samo kažeš još ovo, kako tumačiš ovo ekspresno udaljavanje? Prvo sam vidio kod Vlade Đukanovića da je počeo da šeruje onaj film Sodom i ovo, počeli su kao i oni nešto. Naravno, to sa visine duva nije to Vlada na svoju ruku uradio. Sad udaljavanje od gej ideologije, kao pa to je, kao nismo mi, znaš, ne, taman posla da ja idem na tu... Ranje savesti. I mislim da nije, da su osjetili da rejting nije dobar u vezi s tim. Pa nema... Jer mislim da oni samo o tome razmišljaju, da tu nema savesti. Oni imaju svoja egzistencijalna rješenja i kad padnu s vlasti, oni više ne mogu da se vrate u normalan život. Šta će Vlada Đukanović se vrati negdje da radi kao pripravnik u advokatskoj kancelariji? Šta će to da radi? Oni više nisu sposobni da se vrate u normalne tokove, da čekaju 53-ku, da pokažu Bus Plus kartu, da se svađaju sa poslodavcem. To su, mi nemamo posla sa ljudima kao što smo mi. A i taj film Sodom nije loš, svaka čast. Ja sam ga odgledao već prvi dan, on je na ruskom, bez titla. Da. Ali tu ima, fali jedna stvar. Ljudi ne shvataju po Americi da je, gledaj, sad je ovo dobro da čuju i pederi i panduri, da je najveći procenat samoubistava kod homoseksualaca i bivših policajaca i vojnika. To je najveći procenat samoubica. Nisam znao to. E, da, da.
I recimo u filmu ima jedno svedočanstvo onog momka iz Italije koji je bio uvučen u tu pedersku sektu preko tih modnih revija, ali ovaj, dobar, nema veze, film je dobar, ali tu taj kontekst može da se širi. Imate toliko izlečenih homoseksualaca koji su zahvalni svim tim psihijatrima u Americi, čestitim ljudima i koji se jednostavno hvale Boga. Jednostavno mora da se čuje njihovo žiti, njihova ispovest života, kako su se vratili, šta je to i tako dalje. Prosečan homoseksualac ima 100 partnera u životu u Americi. To je ljubav. Hajde, da ne držim. Tomo, hvala ti lepo, zanimljiv si sagovornik. Jesi u Beogradu sada, jesi? Da, tu si. Dođi, pijemo kafu. Može, hajde. Srati. Uzdravlje, prijetno.